Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dijagnoza na kanalu Radio Televizije Belami. Večeras se bavimo problemom ili pitanjem našeg mentalnog zdravlja. Na koji način čuvamo ili štitimo naše mentalno zdravlje, koliko znamo o njemu, a što je zapravo važno da znamo? Ono što vam mi večeras predstavljamo je jedna veoma važna i inovativna stvar. Naime, tim stručnjaka, psihologa i psihoterapeuta je osmislio, napravio i negde plasirao jednu aplikaciju da se negde tim pametnim tehnologijama približi i mlađoj populaciji, ali i za sve ljude, uz pomoć koje možemo da onako uz samopomoć proverimo stanje našeg mentalnog zdravlja, odnosno proverimo neke svoje parametre vezane za anksioznost i depresiju. Kako sama aplikacija izgleda, kako je koncipirana, kako funkcioniše, od čega se sve sastoji i koliko je važno da negde imamo uvid u baš ono dobro ili izbalansirano naše mentalno zdravlje, večeras o tome sa stručnjakom. Na moje veliko zadovoljstvo sa nama je psihoterapeut Žarko Petrović. Dobroveče i dobrodošli. I ovako, gospodine Petroviću, ja bih voljela za početak da gledaocima predstavimo samu aplikaciju, dakle od onog naziva, a evo ja u najavi nisam rekla da je ona zapravo potpuno besplatna za korisnike, kako je ona nastala, sa kojom idejom i zapravo kako je koncipirana? Aplikacija naime nastala pre, odnosno zvanično izašla pre jedno mesec dana, a u procesu nastajanja je prošlo, boga mi, 2,5 godine. Dobro. Jer je veoma zahtevna bila i trebala da reši neke tehnološke probleme koji su se tek u ovom momentu pojavile kao rešenja u tehnološkom smislu, znači u programerskom smislu. Dobro. Naime, šta je bio plan? Da napravimo aplikaciju koja je više od edukacije, a opet manje od psihoterapijskog procesa. To je bio plan i ona je namenjena definitivno ljudima koji su sposobni i imaju tenacitet, imaju koncentraciju da prate aplikaciju, jer ova aplikacija nije jednostavna, ona zahteva posvećenost i istrajnost, kao i psihoterapijski proces. Znači, nije ništa instant, tehnike se vežbaju. I kao i što oslanja se na kognitivno-bihevioralnu terapiju, ja sam licenciran terapeut tog pravca, to je dominantni pravac koji je sačinjen od tehnika koji direktno gađa na simptom. Znači, ne ide dublje, ide na simptom i zato se i preferira, jer suštinski je efikasnija. Ako može da reši problem, ona rešava efikasnije od dubinskih. Ako ne može da reši, onda dubinske terapije imaju svoj primat i svoje polje delovanja, je li tako? Ali zapravo ona je napravljena tako da mi sami, odnosno da svaki korisnik ili pojedinac može da prođe niz pitanja, testova ili da se upozna sa svim onim što sama aplikacija nudi, a zahvaljujući njoj možemo da proverimo svoje mentalno zdravlje, odnosno negde stepen ili trenutak kolika je naša anksioznost i jesmo li depresivni, je li tako? Tako je. To je bila borba između psihoterapeuta i programera i onih koji se bave doživljajem u tom svetu, to se valjda zove UX experience. Morali smo da napravimo tako da ta testiranja prva budu dovoljno kratka da zadrže ljude, s druge strane da budu dovoljno dugačka da može da se izvuče neka informacija. Tako da aplikacija kreće, mi je zovemo diskriminacija neuroza. To je jedan upitnik koji je statistički značajan, znači on je testiran, ali nije klinički, to znači nije naučni, dobro, ali pokazuje tendenciju da odlično radi posao koji treba da radi, radi diskriminaciju, odnosno razlikovanje neuroza. Što znači da naš plan je da jednog trenutka imamo 7 kategorija, anksioznost, depresivnost, burnout, to su sad postojeće, dobro, socijalna depersonalizacija, OKP i tako dalje, to su buduće kategorije. Unutar tih kategorija imamo tehnike, razumete? Da. Neke tehnike se ponavljaju kroz kategorije i podeljene su na 3 nivoa. Znači, osnovni nivo, to su edukacije, tehnike disanja, relaksacija, prirodni zvuci i tako dalje, ka srednjem nivou, koje se uglavnom baziraju na kognitivne, odnosno misaone tehnike, kao što je kognitivna restrukturacija, menjanje misli, prepoznavanje misli, ABC model, to su modeli koji pomažu da prepoznate situaciju, misao i emociju, jer to je niz kako one funkcionišu. Pa onda postoje treći nivo, to je najnapredniji, koji zahtevaju sva ova predznanja, dobro, da bi došli na treći. I šta radi aplikacija? Ona vam predlaže
kategoriju odakle da krenete, dobro, kojom da se bavite, šta je najverovatniji vaš problem i daje vam onaj tok kao da ste na psihoterapiji, razumete, kroz tehnike. I ovo, u suštini, treba studiozno da se radi. Ono što apelujem na ljude ako budu se odlučili da skinu aplikaciju, ovo, da posvete vreme. Dobro. Ne možete prasene goje pred Božić, ako imate panični napad, ne možete da vežbate vežbe disanja, niti deluju. Znači, ako ih niste ponovili 10 do 20 puta, niste ništa napravili, pa onda kad dođe panični, onda plasirate. Ili kognitivna restrukturacija, rad sa mislima, prepoznavanje bazičnog verovanja. Sve su to neke tehnike, da ne zbunim ljude, ali sve se to radi da bi mogli da primenimo u situaciji kad je potrebno. E, aplikacija tu pomaže i ima par tih nekih inovativnih stvari. Prvo što je po obimu i kompleksnosti nema joj ravne u svetu trenutno. Drugo, ja pretpostavljam da je razlog za to ne zato što ljudi nisu sposobni, nego zato što psihoterapija u inostranstvu je jako skupa i psihoterapeuti ne žele da učestvuju u tim projektima dve godine, a da ovamo je povrat trenutno nikakav u tom smislu, tako da niko nema vremena da se bavi sa tim, a mi to radimo zato što imamo veliki tim i ja se već prirodno bavim tim. Ovo nije prva aplikacija koju smo napravili, pa je ovo prirodni sledeći skok. I pretpostavljam da je tu i onaj humani moment doneo svoje, dakle sve ono što je dobro za zdravlje svakog pojedinca, odnosno svih državljana i Republike Srbije, ali i šire društvene zajednice na globalnom nivou posmatrano, da se sačuva i proveri, ono samo proveri ili kontroliše zdravlje. Da, tako je. Taj motiv definitivno postoji. On nije u evo ti sve te aplikacije, već ova aplikacija ima svoje forme koje se specijalno kroje za posebne institucije. Mi smo u pregovorima sa jako bitnim institucijama u Srbiji gde bi te bile plasirane, zavijene u onaj oblik sa tim tehnikama koje su baš njima potrebne. Dobro. I u toj formi će biti potpuno besplatne za njih i za njihove korisnike da koriste, da bi moglo da se pomogne. Ali gađamo jako ozbiljne i kompleksne teme, tako da ne može apadrapa samo da se evo vam tehnike, već se nudi specijalno za njihove potrebe i razvijaju posebne tehnike. Ali u pregovorima kad bude izašla, ja se nadam da ćemo moći da se pohvalimo sa takvim stvarima, jer to je prava stvar, onda stvarno deluje. Naravno, ono što nismo rekli, kako se aplikacija zove? Tako je, nismo rekli. Ona se zove Psihoterapy Toolkit, zato što je bazično namenjena za celo svetsko tržište i zato smo iskoristili englesku kovanicu da bi mogli da predstavimo da zapravo tehnika će tek da se razvije. On ima trenutno recimo 20 tehnika, 25 tehnika. Plan nam je da imamo 70, možda 100 tehnika. Tako da je toolkit kao neki alat koji čovjek može da izvuče. Ona će svoju formu da menja, jer kad imate 100 tehnika ne možete da idete po redu. Tako da imamo i planove za to kako će da se personalizuje, da se daju baš one tehnike koje su klijentu potrebne, jer čovjek 5 do 7 tehnika može da drži u glavi, da barata njima, ne može sa 100. Pretpostavljam da je negde ona početna ideja bila da se svim ljudima, ali možda pre svega mladima, približi jedna takva ne samo aplikacija, već i moment da se približe svom mentalnom zdravlju i da provere sve ono što bi moglo da ih muči ili možda što čak i ne razumeju dovoljno. Tako je. Ona je potpuno transparentna u tom smislu da pomaže ljudima da uhvate pravac i istinu ka mentalnom zdravlju. Mi živimo u jednom čudnom vremenu. S jedne strane, vreme nikad nije bilo bolje zbog svih napredaka, tehnologije, medicine i tako dalje. S druge strane, to nosi svoje neke deformacije samo sa sobom. Te deformacije su suptilne ako gledate iz pozicije aboriđina, ali iz pozicije nas i naših života one su jako dramatične. I ljudi se potpuno gube tu. I ono što je evidentno jeste da je plejada informacija koje nisu tačne. Internet više za vas i mene, internet je nešto drugo nego što je za našu decu, to je njima izvor znanja, a za nas je samo alat. I ja konstantno nailazim na mlade ljude koji recimo dođe i kaže ja sam pročitala na tom i tom forumu ili na toj knjizi sve jedno da neuroza može da pređe u psihozu. To je jedan veliki strah svakog neurotičara što je potpuno neistina. Znači, kao što muškarac ne može jednog dana pređi u ženu,
kao da promeni pol na svim nivoima i hormonalno i ovo, tako i neuroza jednostavno nema nikakve relacije sa psihozom, osim što ih leči psihijatar. To je jedina zajednička stvar. I vi imate tonu informacija gde ovo je to navodno istina. Znate, tako da mi pokušavamo našim aplikacijama da damo neki smer, pozivajući se na, a kompetenti smo, na kognitivno-behavioralnu terapiju koja daje ovo jedan zdrav model kako treba pristupiti i emocijama i mislima i telesnim senzacijama i svemu što može i da nas intrigira i muči i što nam je možda negde u nekoj meri nedovoljno poznato. I evo sad kako bi to da gledaocima plastično predstavimo izgledalo, odnosno kako izgleda, jer aplikacija je već počela da živi svoj život, odnosno ima svoje korisnike kojima je veoma sad i delotvorna i uz pomoć koje oni već prepoznaju sve ono što im je u životu i zdravlju važno. Dakle, ona je namenjena svim ljudima, generalno i na globalnom nivou posmatrano, i kod onih koji su u potpunosti mentalno uravnoteženi, stabilni, odrasli ljudi, ali je namenjena i mlađima, dakle možda negde i onima koji imaju još uvek strah. Ja ne znam kako sve to baš do detalja u drugim zemljama funkcioniše, ali u Republici Srbiji jeste još uvek u nekoj meri tabu otići, javiti se psihologu, psihoterapeutu, psihijatru, požaliti se ili probati da nađemo neku pomoć, pa pretpostavljam da i u tom smislu aplikacija dobro služi jer je veoma tačna, urađena od strane vrhunskih stručnjaka, dakle pružit će i dobre i kvalitetne i prave informacije da i sami možemo da proverimo ono što nas muči. Tako da je. Vidimo kako to izgleda i u kojoj je fazi. Tako je. Mi smo uspjeli da uđemo u kategoriju health, to je zdravlja. Dobro. Znači, nismo fitness aplikacija, nego smo iz polja zdravlja, tako da kad uđete, vi imate reference, tačno svaka tehnika na koje knjige, stranice i tehnike se pozivaju i na osnovu čega je razvijena. I ako postoje neki naučni rezultati vezano za to, mi prezentujemo, odnosno dajemo linkove ka tim rezultatima. Kako bi se vidjela jedna transparentnost tih vrednosti tih tehnika. S jedne strane, s druge strane je bitno što ono što smo mi primetili, ne žive svi u velikim gradovima. Nije svima dostupno. Znate. I ovo, tu nije samo aplikacije, i YouTube i sve te informacije puno znače ljudima. Ja vidim da cela serija ljudi, ja imam YouTube kanal koji vodim i tu pričam isto potpuno transparentno o svim mogućim stilovima kako ja radim. I tu i tamo se pojavi, ne mogu kažem mnogo, ali pojavi se ljudi koji kažu ta stvar od kad primenjujem 6 mjeseci, pomoglo mi je, rešio mi se problem. I to je velika satisfakcija kad vi znate da možete da utičete na nekog pozitivno, a da nemate nikakvu korist i da istovremeno jeste nešto što je proizvod tvog rada. Tako da aplikacija mislim da će dosta da znači ljudima da približi kognitivnu behavioralnu terapiju koja, recimo, ona nije najskuplja terapija, dubinske terapije mogu da budu skuplje, ali ovo vi možete da imate pristup tehnikama potpuno besplatno, da ovo se upoznate sa tim modelom. Pa na kraju krajeva može i terapeutima mladim da pomaže da imaju predstavu kako se ulazi u psihoterapijski proces, koje tehnike mogu da plasiraju, kako ih oni plasiraju, kako ih mi plasiramo, jer one podležu modifikacijama, je li tako? Tako da u tom smislu aplikacija mislim da će da bude ovo jako korisna i da može da pomogne. Potpuno je anonimna, u smislu da mi nemamo prava da skupljamo nikakve podatke ni za koga. Dobro. Da ljudi znaju uopšte kako se bar taj svet funkcioniše, mora da tražite dozvolu i da neko da dozvolu da vi prikupite neke podatke. I dalje to nisu čisti podaci. Recimo, niko ne može da ima uvid u vaš odgovor šta ste napisali. Dobro. Vi možete da dobijete, recimo, za neke brojke ili statistike na Angro. Jasno. Koliko ljudi ima neki problem ili na koji način je odgovorio. Recimo, koliko ta tehnika je korišćena, koliko je ova korišćena. To možda dobijete nakon pristanka klijenata. Inače vam te kompanije u inostranstvu gde čuče, to je Android i iPhone Store, oni vam ne dozvoljavaju te stvari. Tako da ni u naučne svrhe ne može da koristi ništa. Tako da je potpuno anonimno i ovo na dva jezika je, tako da se nadam da će ljudi iz drugih govornih područja da imaju koristi. Tako da ono što je plan jeste da
svakog meseca uspemo da dodamo nove tehnike, da stignemo da ubacimo nove, kako bi taj dijapazon proširili sa te tri kategorije poremećaja na sedam kategorija, koliko naš test taj inicijalni diskriminiše, odnosno razlikuje. Zbog čega ste odabrali baš anksioznost i depresiju? Je li to nešto što najviše muči društvo, odnosno nešto što je najzastupljeno među ljudima? Ja vam pričam na osnovu moje prakse, ja se bavim čistom terapijom i praksom. Ja nemam nikakve dodire sa naučnim delom, a tu se zna koliko je distribucija depresije, koliko anksiozno, da li raste, ne raste, posle koje itd. Ali generalno iz prakse vam kažem, anksioznost i depresivnost su dominantni poremećaj. Ako nisu dominantni, onda sigurno i učestvuju jednim delom. Istovremeno, igrom slučaja, ja sam specijalizovan za neke druge poremećaje koje smatramo težim, pa se ja bavim njima, oni, njihova težina, ja ne bih volio da uplašim ljude, njihova težina se radi u tome što mali broj ljudi radi sa tim poremećima, nešto su oni teži od anksioznosti i depresivnosti, nego je jednostavno ređe naći specijalistu za to. Razumete? Da, u tome se, pa smo retki, pa onda kaže kao je, ti, kao da ste specijalista za brušenje nekog vrsta minerala, eto, tako. A u stvari je isto, dođe na isto. Suštinski ishod zavisi od nekih drugih faktora. Kao što je u terapiji, recimo, mnogo zavisi od introspektivnosti klijenta, sposobnosti da upije to, kao i tehnike. Koliko će on to umeti da upije, shvati i da onda primeni i da kontemplira, da razmišlja o tome i da širi malo vidike. Jer bez tih novih neuralnih puteva nema, ne može da se čovjek izleči. E, to ste jako lepo rekli. Da li mi šlagvor da ja pitam jednu stvar koliko znam? U bilo kojoj grani medicine gde je komunikacija između specijaliste, pacijenta, terapeuta, klijenta ili pacijenta, dakle gde god je ta uzajamna prisutnost ili komunikacija, uglavnom je neophodno da postoji ta dobra komunikacija i saradnja između pojedinca koji ima problem i stručnjaka koji taj problem treba da reši. A kada je u pitanju aplikacije, dakle, kako ste to zamislili da svako od nas sedne, otvori aplikaciju, pogleda, uđe da se posveti aplikaciji, dakle, na različitim nivoima, kroz čitanje problema, kroz testove, kroz pitanja i pojašnjenja, ali u tom smislu, dakle, i trebalo bi čovek sam da bude zainteresovan za svoje mentalno zdravlje i odlučan da hoće i da želi da pomogne sebi i da sazna, jer već negde možda naslućuje ili shvata da nešto nije kako treba, pa sad ima dobar način da to provede. Tako je. Ta motivisanost pravi razliku između onog koje je samo pogledao aplikaciju i onaj koji je motivisan da radi. U biznisu inače i u psihoterapiji najveći problem je zainteresovati i motivisati da neko persistentno, konstantno radi na tome. To potkrepljenje ovo je jako teško naći. Tako da imate ljude koji jednostavno ne rade na svom problemu zato što jednostavno nisu motivisani. Znate, to je ponekad, kažu, i sekundarna dobit, kao da ima korist od toga, moguće te sve varijante. Ali u svakom slučaju, zato i kažemo da je ona nešto između edukacije i psihoterapije. Ja se nadam da naginje ka psihoterapiji, bar 1%, ali neko pametan, ne znam ko, ne umem da citiram, je rekao da je ono što je lekovit u svim psihoterapijama jeste taj međuljudski odnos. I to je vjerojatno najveća istina. Mi možemo da se i svađamo koja je terapija bolja i dominantna i tako dalje. S te strane ja mogu iskreno kažem, ja sam jedan poluizdajica, ja nigde ne pripadam. Ja sam licenciran za kognitivno bihevioralno, ja se bavim kognitivno bihevioralno, a za teške ove radim jungijansku analitičku, tako da sam sam sebi ovo zatvorio mnoga vrata. Nikome neće u tom smislu, ali za psihoterapiju ne mora ni da pripadate nigde, jer ja gledam šta je najbolje za klijenta i šta moj senzibilnosti odgovara. U tom smislu, ova aplikacija je formirana kao Viber komunikacija, kao neki chat, da bi se probalo da se ta relacija napravi. Ona ne može potpuno da se napravi, zato što ono što je lekovito kod čoveka je autentičnost. I zato, na primjer, veštačka inteligencija još uvijek neće moći da igra tu ulogu, jer ona ne može da ima tu autentičnost, jer ne smije da rizikuje s tom autentičnošću. Razumete? Da. Ne smije da rizikuje, jer čuo sam, mislim da je istinito, vjerojatno, ja ne mogu da tvrdim, da je neki advokat pisao mu ChatGPT
ovu odbranu i pozvao se na nepostojeće slučajeve. U Americi izgubio veliki slučaj. Tako da mi ne znamo u psihoterapiji da li će onda prepozna opasnost suicida i da nešto gurne ovamo i onda su konsekvence ogromne. E, tu se ide na tu autentičnost i realnost. Tako da ne mogu da se pohvalim da naša aplikacija rešava taj problem, ali pokušavamo preko ovih, mi imamo integrisane savete, na engleskom se zove tips kao kraće, gde su skoncentrisani oni momenti koje u knjigama ne možete da nađete, a čine psihoterapiju psihoterapijom, te neke informacije koje u datom momentu su plasirane. I način na koji plasiramo je autentičan, koliko ja znam, ovo, jer ja se ne bavim toliko tim konkurencijom i šta dobro, drugi rade, učestvujem u razvoju samo ovog. Tipsovi daju u pravom momentu pravi savet u zavisnosti koliko ste napredovali kroz tehnike. Znači, neće da se desi da vam daju jedan kompleksan savet, a ovamo još niste prošli edukaciju o paničnom napadu. I sad govorimo o veštačkoj inteligenciji, ali da, ona je inteligencija, ali tu nedostaje ljudski faktor, intuicija i emocije i empatija, dakle puno toga što veštačka inteligencija nema i još uvijek je čovek, odnosno ljudski faktor, taj koji i kontroliše i reguliše veštačku inteligenciju. I ja ću negde pretpostaviti da ona jeste namenjena možda svim ljudima, ali negde da se približi možda i mlađima pre svega. Evo, pre nego što ćemo ući u studiju, vi ste mi rekli da više nije toliki tabu i da ima mlađih ljudi, mladih ljudi koji se sada javljaju, dolaze na terapije i žele da otkriju ili da pokažu ili da kažu svoje probleme, sve ono što ih muči, sa čim se susreću. Dakle, počinje da se otvara jedna dimenzija, rekla bih. Jasno. To je moje mišljenje, ne moraju da se slažu. Čini mi se da je društvo ide ka ekstroverziji, da se ceni više ekstroverzije, odnosno da se sve to vidi, vidi sve te šta mi je. I u tom kontekstu ekstroverti su mnogo glasniji, pa se onda i čuju. Tako da ja neretko imam klijente koji veoma ponosno u gradu, ako se sretnemo, viču, evo ga, mene zovu doktor, iako nisam doktor, ja sam psiholog, i onda ajde da nas lečiš. To je sve kroz šalu, ali opet je to jedan vid marketinga gde vas zapravo ljudi etabliraju i doživljavaju tako. Pa smo nosili šut skoro, majstor me zove doktore. Jer on nekomu je rekao sam ja doktor, kao što nisam. Tako da u tom smislu svet je otvoreni ka psihoterapiji i više nije tabu. Jasno, valjda se napravila jasna razlika između psihoza i neuroza. I onda ljudi shvataju da je neurotičnost nešto što i dalje zadržava normalnost. I ono što je jako bitno da shvate ljudi, neuroze to je depresija, anksioznost, panika, socijalna fobija, derealizacija, OKP, obsesivnost, fobije i tako dalje. To je ta porodica tih poremećaja. S jedne strane, ona jeste bolest, zvanično je bolest. Imate dijagnozu, dobijete bolovanje, ali to je i u pravnom smislu bolest. Ali što se mene tiče, neuroze su zapravo samo produžetak mentalnog zdravlja. Znači, sva pravila kod neuroze i kod normalne osobe su identična. Identična. Znači, psihičke funkcije, međuzavisnosti, korelacije, snage, energija koja to se zove kateksa, uložena energija u nešto, je uvek identična. Samo što to malo možda nakrivljeno polje i onda je sve ekstremnije. Znate, kada on ima neku misao paničnu, on će da veruje mnogo više nego što će da veruje osoba koja nije tako polje, nije nakrivljena. Ali su pravila ista, što znači da je opet normalnost i mentalno zdravlje. I neuroza je zapravo alarm koji kaže nešto nije u redu, ali dalje smo normalni, reguliši taj disbalans da budemo okej. Da, reaguj. Tako je, reaguj. I zato ove aplikacije i tehnike mogu da koriste ljudi koji nemaju uopšte neurozu, nemaju uopšte depresivnost, anksioznost, već žele da nešto nauče. Ja ne volim to da zovem rad na sebi, to je potrošena sada jedna reč koja ništa ne znači, ali ako želite da naučite nešto, ima na primjer test, kviz, to je tehnika krug emocija, mislim se zove, recimo, i kreće od bazičnih emocija. Imamo 5-6 bazičnih emocija, sve zavisi koja teorija priča o tome. I onda se one granaju na 3-4 nivoa. I vi možete da se igrate i da naučite
termine i bolje da opisujete svoje emocije. Znate, to nije rad na sebi, ali je jedna vrsta edukacije, gde čovjek može da ima veći dijapazon, veći rečnik za emocije koje osjeća. I da napravi diskriminaciju, razliku između različitih suptilnih nijansi emocija. I da ih nauči. Tako je. Tako da je rezervisano za sve ljude. Kognitivna restrukturacija je jako interesantna tehnika koja podrazumeva neku bazičnu psihičku logiku koja je intuitivna kad je pročitate i kad shvatite. A to je recimo da samo misao koju mi padne na pamet izaziva emociju i ta intenzitet te emocije zavisi samo od stepena verovanja u tu misao. Ako promenim stepen verovanja, intenzitet emocija se menja. To je tačno. To je tačno. I ona, što bi rekli, mladi hakuje taj sistem i pomaže ljudima preko Sokratovih pitanja. Samo se tako zovu, nemaju veze sa Sokratom. Sokrat je filozof koji je insistirao da se postavljaju pitanja do apsurda. Znači, sve što ima veze sa pitanjima, kvalitetnim, govorimo o Sokratovim pitanjima i postavljate sebi pitanja kako bi doveli u apsurd tu hipotezu, recimo, lupa mi srce, ovo je panični napad. Ima toliko drugih odgovora na tu konstataciju, koja definitivno nije tačna. Ako stojiš na nogama i dalje, izgleda si živ. Da li to znači da ste vi samo aplikaciju osmislili tako da ona na mnogo različitih nivoa funkcioniše i da ima puno toga čemu možemo da se posvetimo i što možemo da pročitamo, proverimo, pogledamo i da to nije samo jedan onako početak ili test i da mi moramo recimo sada da je uključimo i da prođemo čitavu proceduru dok se taj test ili dok se ta provera ili dok se ta oblast ne završi, već ona drugačije funkcioniše i zaista nudi puno toga. Tako i psihoterapija funkcioniše i nisam ja osmislio. To je kognitivno-bihevioralni okvir. I taj okvir nije nastao iz vedra neba sa Aaron Beckom, koji je osnivač te terapije, već i on poziva na, čak i Hegel se pozivao na Sokrata. Tako da ništa nije iz vedra neba izmišljeno, uključujući i Junga i svega ostalog, samo su to nadgradnje i dopune. I svi ljudi koji se bave psihoterapijom znaju da je zapravo ceo taj problem iz ove vizure podeljen na telesne simptome, znači može da se bavimo njima, na kogniciju, misli, na emocije i na ponašanje. I to su ta četiri spektra na koja može sve da se deluje i različite tehnike deluju na različite segmente ovog što čini jednu neurozu, ili uopšte bilo koje ponašanje i psihu. Da. To i ovako da malo zaokružim ovu priču, gospodine Petroviću, ja ću vas pitati zbog čega bi trebalo pored sijaset i korisnih i zabavnih i raznih aplikacija da upravo ovu imamo u svom telefonu? Ja smatram da mnogo vremena provodim i ja provodim puno vremena na internetu i uopšte nije loše da u tom celom sektoru zabave čovjek nekad iskoristi neke tehnike, aplikacije za rad ili proširenje spektra svojih znanja. U svakom smislu. Tako da to su mnogi ljudi namirisali, pa postoje sad podcasti, postoje sve te informativni sadržaje gde se širi znanje. Nisu više ljudi zainteresovani samo za zabavu. Ako je psiha i izazovi psihe nešto što je ljudima interesantno, mislim da ova aplikacija u svoje edukacije, testove, kvizove može dosta da pomogne i da zagolica za dalje istraživanje. A da negde bude dobar uvod i u to ili ćemo kroz samo pomoć već odrediti i zaustaviti i negde isključiti one alarme koji se javljaju, a mi kad čujemo, kad ne čujemo, ili ćemo sebi prokrčiti put do stručnjaka i negde već se i osmeliti i imati saznanje o tome da je i taj alarm uključen i da treba otići kod stručnjaka. Slažem se. Hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili večeras za emisiju i na svemu što sa stručnim timom svojih saradnika, odnosno kolegama, radite za ovako širu društvenu zajednicu. Dakle, da ponovimo još jednom, psihoterapi toolkit, je li tako? Aplikacija koju treba da imamo u svom telefonu i hvala vam još jednom najlepše. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste i ovog ponedjeljka bili sa nama i što nam verujete.
Čuli ste gospodina Petrovića, dakle, pored svega što imate u svom pametnom telefonu, pametno je imati jednu kvalitetnu i dobru aplikaciju koja se zove Psihoterapi Toolkit, dakle, nešto u skladu sa čim možemo da proverimo i zahvaljujući čemu možemo da proverimo svoje mentalno zdravlje, da pročitamo i saznamo puno toga o svemu onome što može da muči naše mentalne sposobnosti, emocije, saznanja i onaj moment kada iz spoljnog sveta nešto dolazi do nas pa reagujemo na to ili od nas izlazi prema spoljnom svetu. Ostanite zdravi minimum do sljedećeg ponedjeljka kada vas očekujemo u isto vrijeme na istom mjestu sa nekom novom kvalitetnom zdravstvenom pričom i naravno ostanite uz program Radio Televizije Bellamy. Prijatno večer.